Zdravo, dragi strelčevi i ljubitelji ovog znaka. Odmah na početku, ovaj video treba da posvetim, tako mi je bar naređeno, najveselije i najdraže moje prijateljici Maji sa kojom već 30 godina delim samo dobro. Kako to? Pa čini se da se ovom znaku isključivo dešava samo dobro, a takođe i njihovoj okolini. Jer zašto? Rođeni su pod srećnom zvezdom. Njihova planeta Jupiter, najsjajnija, najveća i najsrećnija, se pobrine da uvek s njenim pripadnicima dešava samo dobro. A znate li zašto? Znate li onu pesmu ko se s nama druži, život mu je duži, ko se nama pije, dosadno mu nije? Upravo je tako. Strelčevi su u centru pažnje. Ne zato što oni to žele, nego zato što svojom pojavom plene. Uvek su rumenih obraza, uvek su nasmejani, a taj smeh se toliko daleko čuje, zato što izgleda kao konjski, ili njište ili ržu, i privlače masu, a u stvari toliko je zarazan da morate i vi da se smejete pored njih. Imaju svog anđela čuvara na ramenu. I da li je stvarno baš tako da im se ne dešava ništa loše? Stvar je u percepciji. Jer, kako kaže ona izreka, ko zna zašto je to dobro, to je neki strelac izmislio. Sjetite se jednog pripadnika njihovog znaka Čikajove zmaja. On je imao veliku porodičnu tragediju. Pa ipak, kad je shvatio da ne može ništa da promeni, skupio je snagu i krenuo dalje. U nove radne pobede napisao je još puno lepih pesama kojima se i danas radujemo. Kako strelčevi izgledaju? Mogu da izgledaju svakako, naravno zavisi i od podznaka. Međutim, vrlo često imaju talasastu kosu koja podsjeća na konjsku grivu. Imaju tople, smeđe oči, visoki su ili baš nasuprot vrlo niski i jake noge. U stvari njihov predstavnik je kentaur, pola čovek, pola konj. I on svoju strelu odašilje daleko kroz plave oblake, njihova boja je plava, i koja stiže do cilja na njihovu najsrećniju zvezdu koju samo oni vide i u koju veruju. Tako kentaur kaže, a i strelac, ja verujem, to je njihova ključna rečenica. Jer oni ne dozvoljavaju mislima da se upletu. Oni slušaju svoje srce, znaju da ih srce, njihova vatra, nikad neće prevariti i veruju samo u dobro. Strelčevi vole istinu. To je istina velikih srazmera. To nije istina škorpijska, za koji su svesni kakve su posledice snose ta njihova istina. Strelac mora da kaže istinu, bez obzira na to šta će ta istina da izazove. Pa baš tako moja prijateljica davnih dana u nekom izlasku, kad sam ja pokušavala da pričam sa nekim momkom koji mi se dopada, je samo odjedanput videla i rekla: kako to si izašla večeras u grad da nisi ispeglala košulju? Ja sam htela u zemlju da propadnem. Takođe, nekoliko godina kasnije, kada sam rodila svoje prvo dete, ona mi je napisala čestitku gde je rekla: ja nikad u životu lepšu bebu nisam videla. Kako može od tako ružnih roditelja da nastane tako lepo dete? Ona nije htela mene da uvredi, ona je htela da pohvali moje dete i rekla je istinu. Takođe, strelčevi su veliki borci za pravdu i uvek će stati na stranu slabijih. Oni nisu kao vage koje takođe brane slabije, ali nekad to čine zabave radi, jer ako su svi na strani belih, oni stanu na stranu crnih radi protiv teže. Strelčevi opet slušaju svoje srce, ali za razliku od vaga spremni su svoj život da daju za to. Njih interesuje religija, interesuje ih spiritualizam, interesuje ih budizam. I kada shvate šta je to što je humano, kada shvate šta im je to njihovo srce reklo, oni idu napred i spremni su da sve žrtvuju, spremni su da sve temeljno prouče i da vide svaki segment toga što ih zanima. Ima još jedna izreka koja je možda malo nezgodna za strelčeve, ali ipak važi za njih. Trava je zelenija u tuđem dvorištu. Šta to znači? Kada se negde ustale, nešto osvoje ili nešto totalno prouče, oni polako gube interes. Bilo da je to posao, neka teritorija, prijatelji ili možda partner u pitanju. I onda moraju da idu dalje. Ako volite strelca,
budite spremni da napustite sve što je sigurno i da idete dalje u avanturu, na neko novo putovanje i da ne budete baš tako sigurni, ali znajte, njih prati njihova srećna zvezda i ne može da im se desi ništa loše. Oni su veliki sportisti, posebno ako se tiče timskih sportova, jer oni bi srce dali za ekipu. Imaju neizmernu energiju i potrebno je da tu energiju troše, jer ako je ne troše, njihov suvladar je Neptun, zaglave se u velikoj dozi hedonizma i sreće, pa onda mogu da razviju gojaznost, dijabetes, alkoholizam ili kocku. Strelčivi su pravi, iskreni prijatelji i baš je lepo ako imate nekog takvog. Oni su uvek tu da vas raspolože. Oni su uvek tu da vas povedu avanturu, na putovanje ili nešto interesantno. Nekad se desi da se spotaknu i padnu, otresu prašinu, ustanu, nasmeju se sami sebi i onda im opet zasija u očima ta njihova srećna zvezda. Hvala vam, dragi strelčivi, što postojite. Da nema vas, ovaj svet bi bio veoma, veoma tužno mesto. A kako vi vidite strelčeve? Ima li nešto karakteristično za njih što primećujete? Voljela bi da u podnožju ovog YouTube videa podelite neko tako veseo primer vaš ili vaših prijatelja strelčeva, a najsmešniji i najinteresantniji ću nagraditi 15.1. sledeće godine i ta osoba će dobiti besplatno individualno astrološko savjetovanje. Voljela bi da zapratite ovaj moj kanal, zato što pričam o jednoj životnoj astrologiji, a opet na istinit način je iznosim. Hvala vam puno na pažnji i do skorog viđenja. Ćao!